Poštovani gledalci, emisiju Konkretno danas radimo iz Kladova. Evo nas u Kancelariji za mlade koja ima puno aktivnosti i puno onoga čime se bavi. Ja se nadam da će to biti zanimljivo i za one koji budu gledali ovu emisiju. Naši gosti su Teodora Stanimirović, volonter u Kancelariji za mlade i Dejan Novčić, koordinator Kancelarije za mlade. Vi ste, koliko znam, završili zaštitu na radu, a Dejan je student Geografskog fakulteta, ili tako? Najprije vam hvala što ste se odazvali našem pozivu da budete naši gosti, pa evo i prvog pitanja. Najprije nam kažite kako je izgledala prošlost Kancelarije za mlade, kad je ona formirana i šta se dešavalo do današnjeg dana? Pre svega, dobar dan, drago mi je što ste došli u naš lep grad. Što se tiče Kancelarije za mlade, ona je osnovana 2008. godine. 2019. zbog koronavirusa, nažalost, bio je rad prekinut. I ove godine smo ponovo aktivirali Kancelariju za mlade. Dobili smo, kao što vidite, ovaj prostor. Dobili smo punu podršku lokalne samouprave, gde smo sami sa volonterima, mi zajedno krečili, uredili naš prostor. Što se tiče, lokalna samouprava nam je dala punu podršku, pa smo dobili i novi nameštaj, dobili smo punu otpremu, sve što smo zahtevali, to su nam priuštili, pre svega zbog omladine. Kažite nam, znači vi ste sami krečili, sami ste brisali podove, uređivali, sređivali. Kako vi to komentarišete? Šta to govori? Da, sami smo, želeli smo to da pokrenemo sami. Trudili smo se, kao što vidite, dosta se odazvalo omladine, u volonterskom radu, naravno, što je pre svega, drago nam je što je tako. Kladovo je mlad grad, ima puno mladih, ja sam to se primećio ovako kad čovjek stigne u Kladovo prvi put, recimo to je jedna od stvari koju primećuje da ima dosta mladih. Koliko su oni aktivni i voljni da dođu ovde i da sarađuju sa vama? Što se tiče omladine, jako su, pre svega mi je drago što se dosta omladine vraća posle fakulteta u Kladovo i zbog toga smo i mlad grad. I oni vide pomoć preko Kancelarije za mlade, pošto pomažemo, trudimo se da pomognemo svakome, svaku njihovu želju probamo da saslušamo i da preko, što se tiče da nam pomogne lokalna samouprava i da mi to ostvarimo u punom sjaju. Koji je to spektar želja, kako ste vi rekli? Zbog čega vam se mladi ljudi javljaju? Šta im treba? Uglavnom žele akcije što se tiče sporta, uglavnom su aktivni što se tiče sporta. Žele da im grad bude čist, pa je dosta aktivnosti oko čišćenja grada, pa smo imali i akciju čišćenja plaže koja nam je nedavno legalizovana, gde se dosta omladine javilo. Znači, mladi dolaze kod vas i voljni su da volontiraju na uređenju grada, je li tako? Da, da. Ako sam ja dobro shvatio. Da, znači, uglavnom se baziraju na tome. Kao što znate, i bit ćemo uskoro, nećemo imati nijednu divlju deponiju. Možda smo i jedni od retkih u Srbiji. I to sve uključuje i mlade koji su aktivni što se tiče toga, žele da bude grad čist maksimalno. Da, samo da pojasnimo za one koji to ne znaju. U Kladovu se sprovodi već nekoliko godina ta akcija čišćenja i uklanjanja divljih deponija i, kako ste i sami rekli, Kladovo će možda već ove godine ili sledeće postati jedino mesto u Srbiji, jedini grad u Srbiji koji nema divlju deponiju. Koliko su mladi dali tu svoj doprinos? Nije im bilo teško da idu, da čiste, da skupljaju? Nije. Tražili su samo osnovne uslove što se tiče rukavica, skupljaju. I uopšte nije bilo problema da se okupe, da volontiraju, što se tiče toga, uvek su bili aktivni. Rekli ste da je puno inicijativa vezano za sport. Šta to konkretno znači? Gde ste ih usmeravali i na koje sportove? Pa, uglavnom, trenutno u opštini Kladovo ima preko 30
klubova. Trenutno imamo veliki fudbalski klub Đerdap, ima dosta uspeha, kao i sam što sam aktivan sportista. Igrate za prvi tim, tako? Da, za prvi tim fudbalskog kluba Đerdap. I jako mi je drago što vidimo da sve više i više omladine dolazi zbog toga, zbog naših uspeha. Naravno, mogu pomenuti i karate, da imamo uspeha i u karateu. U stoni tenisu, u ženski odbojkaški klub je nedavno ponovo oformljen. Imamo dosta uslova što se tiče infrastrukture za sport. Dosta omladine dolazi i drugih klubova, dolazi u Kladovo na pripreme, pošto imamo stvarno odlične uslove za razvoj sporta u Kladovu. Jeste li bili aktivni na uređenju tvrđave Fetislam? Što se tiče toga, da, bili smo i aktivni tu. Imali smo i akciju Posadi svoje drvo, gde se odvazao mnogo mladih. Svako je odabrao svoje mesto u starom gradu gde su posadili svoje drvo, pa vremenom gledaju kako to drvo raste. To je jedan uspeh za Kladovo. Pre nego što pređemo još na neke konkretne stvari, kažite nam, u Kladovu postoji nešto što je, čini mi se, odavno zaboravljeno u ovoj zemlji, a to je volontarizam. Dakle, dobrovoljnim radom mladi čovjek želi da pomogne svome gradu. Kako vi to komentarišete? Odakle je to? Pa, pre svega, nama je drago dosta što se toliko volontira, pogotovo mladih. To je retkost, ali drago nam je što je to tako. Uglavnom, to sve kreće od kućnog vaspitanja, koje verovatno ima dosta uticaja na to. I zbog toga se javlja dosta omladine. Generalno, baziraju se, znači, na volonterskom radu, što je jako, jako nam je drago što vidimo to u Kladovu. Dobro, koliko ovo lokalna samouprava radi na toj afirmaciji mladih? Pa lokalna samouprava dosta pomaže omladini, dosta su aktivni i dosta ispunjavaju želje omladine. Uglavnom se baziraju na mladima u Kladovu, kao i sam predsednik opštine, što daje puno odrešene ruke što se tiče i kancelarije za mlade, da ispunimo svaki njihov uslov što se tiče omladine. Nema nikakvih upliva, uticaja na vaš rad? Imate potpuno, koliko sam shvatio, odrešene ruke da se bavite onim što je neophodno? Da, da, naravno. Znači, apsolutno nemamo nikakav uticaj. Sve što zahtevamo, dobijemo i zbog toga možda imamo takav uspeh kakav imamo. Dobro, da, smo, da, kažete. S obzirom da smo nedavno, tek pre 4 mjeseca, smo ponovo oformili sve ovo, dosta i akcija i omladine se javilo što se tiče. Koji su još to sadržaje koji su vezani i za ovaj prostor koji je renoviran i za sve drugo, sve druga ovaj lokacije gde radite? Imali smo za ovih par meseci, imali smo par i akcija. Prvo, nedavno smo i na Međunarodni dan omladine, koji je prvi put bio u Kladovu, gde smo u prepodnevnim časovima se okupili ovde u kancelariji. Svako je izrazio svoju želju, da želi da se uradi za grad, za opštinu. I onda smo u večernjim časovima na bini ispred Doma omladine. Postavili smo binu, došao je DJ koji je puštao muziku za mlade, da smo se aktivirali. Imali smo još i akciju čišćenja plaže, koja je nedavno i legalizovana. Mogu pomenuti da imamo dobre uslove, to jest dobru saradnju sa Sportskim savezom opštine Kladovo, sa turističkom organizacijom. Sa Sportskim savezom uskoro i planiramo za naredno leto da se održe i neke aktivnosti na plaži, što se tiče odbojke na plaži, fudbala na pesku i tako dalje. Imali smo i akciju čišćenja Fetislama, koje također dosta omladine se javilo. Kao što znate sami, i renovira se Fetislam. To je. Dobro, dok smo se pripremali za ovaj razgovor, rekli ste mi da ovde držite kurseve engleskog potpuno besplatno. Da, ovde jednom nedeljno omladina može da dođe, da se javi, četvrtkom u popodnevnim časovima.
vrata su otvorena, imamo profesorku engleskog koja drži časove ovde potpuno besplatno četvrtkom za svako ko ima pitanje, šta žele, šta god žele, mogu da dođu i da porazgovaraju o tome. Rekli ste mi da se mladi rado vraćaju u Kladovo. Radeći projekte i ove i prošle godine, imao sam priliku da se uverim da je to zaista tako i da ih i u lokalnoj samoupravi ima dosta. Koji je neki vaš komentar? Da li to govori da je Kladovo grad, da ima perspektivu, je li tako? Pa da, imamo... Kako vi iz vaše vizure, rođeni ste 97. godine, znači krajem prošlog veka, dosta mladi ste, ali kako vi iz vaše vizure vidite Kladovo? Eto, to bi bilo. Pa... Pre svega, jako mi je drago što vidim to da se pogotovo moja generacija dosta vraća. I to je znak da grad raste, da se razvija. Imamo samo problem što nemamo fakultet ovde, a mislim da bi se još omladine, još više bi ostalo ovde. Ali vremeno mislim da će i to biti rešeno s tim što dosta omladine ovde ostaje. Koliko je važno za Kladovo da bude mlad grad? Je li to samo po sebi perspektiva? Pa da, perspektiva je da Kladovo bude što više omladine, da se bazira na što mlađoj populaciji zbog razvoja grada. Dosta utiče to na, po meni, na razvoj grada, na opštinu. Rekli ste mi da ste kao kancelarija za mlade imali kontakte sa sportom, je li tako, i da postoje određeni rezultati u tom smislu. Koji su to rezultati i o čemu se radi? Pa uglavnom u kancelariji za mlade dosta volontira omladine koji utiču aktivno u sportu. To je jedan, možete se pogledati da sad trenutno najviše u kancelariji za mlade najviše se javlja sportista, to jest fudbalera koji su svi iz Kladova i imamo jedan veliki i lep uspeh gde smo prvi na tabeli u zoni istok i nadamo se da ćemo nastaviti tako pa uskoro i u srpsko-ligaškom fudbalu, nadamo se da ćemo biti. Imamo i odbojkaški klub gde se pretežno devojke javljaju, gde imamo dosta mladih devojaka koje se bave odbojkom i koje nadam se uskoro da će biti dosta uspeha što se tiče odbojkaškog kluba. Da, koliko vi pomažete u smislu organizacije, postavljanje nekih uslova, jer sport zahteva fudbal i jedne uslove, odbojka zahteva druge uslove, dakle zagrejanu halu, opremu i tako dalje, fudbalere, dobre terene i tako dalje. Koliko vi imate uticaja na to? Pa što se tiče samih nas, više ima lokalna samouprava koja pomaže dosta fudbal i svim sportskim organizacijama u Kladovu, gde su ove godine i povećali budžet, to jest naredne godine će biti povećan budžet za sportove, za sve sportove, a naš uticaj je tu što javljaju se dosta mladih iz naše kancelarije, žele da se bave sportom. Sam rekao sam da bili smo uključeni u infrastrukturi, pošto je sad obnovljen i novi teren imamo u starom gradu što se tiče za košarku. Uskoro će se napraviti i za fudbal. Vi ste koordinator, to vam je zvanična funkcija. Kako izgleda ta koordinacija? Jel dolaze mladi ovde u ovaj prelepi prostor? O čemu razgovarate? Šta oni kažu? Šta vi kažete njima? Da, meni je zvanje koordinator, gde sam tu da saslušam svaku njihovu želju. Što se tiče toga, uglavnom petkom dolaze omladina, dolazimo ovde, okupljamo se, imamo uslove, imamo dosta i kompjutera gde oni aktivno učestvuju u raznim aktivnostima. Što se tiče toga, evo sad je bilo i svetsko prvenstvo u fudbalu, i dalje traje. Ovde smo se okupljali, bodrili smo našu. To sam teo da vas pitam, jer ovaj sto i ovaj monitor tamo iza nas, ne znam da li se to vidi, je idealan za gledanje fudbalskih utakmica i uopšte za bilo ko, možda neku pozorišnu predstavu da se skupite da gledate, ali zaista to je nešto što, kako izgledalo to?
Pa bio nam je mali televizor, pa smo morali da uključimo i video BIM, pošto je dosta ljudi, dosta omladine se javilo. Napravili smo lepu atmosferu što se tiče toga. Nismo prošli dalje kao reprezentacija Srbije, ali i dalje se okupljamo ovde i gledamo. Dobro, da li ima nešto što je vezano za kulturu, a dotiče Kancelariju za mlade? Što se tiče kulture, učestvujemo, pomažemo u raznim manifestacijama kada Dom kulture organizuje nešto. Tu smo aktivni isto. U narednom periodu pokušavamo da, pošto imamo i bioskop, da što više mladih organizujemo, da se što više to pokrene što se tiče teme bioskopa, što se tiče pozorišta, jer i pozorišne predstave dosta imamo u Kladovu. Dosta poznatih glumaca dolazi u Kladovo. Tako da, to nam je u narednom periodu da što više aktiviramo omladinu i u toj sferi. Dobro, Kladovo se može sagledati sa više aspekata. Jedan je turistički, drugi je ekološki, treći je, ajmo reći, industrijski, zato što tu postoje neke firme koje su dosta jake, ajmo da upotrebimo taj izraz, recimo Hidroelektrana Đerdap je jedna od najjačih firmi, ja mislim, u zemlji. U ovom kraju svakako proizvodi zelenu energiju. Koliko ste vi spremni da se uključite u te sfere? Od turizma do privrede. Imamo odličnu saradnju sa javnim preduzećima, sa svakim javnim preduzećem koji nam takođe izlazi u susret šta god nam je potrebno, mi dobijemo to. Naprimer, učestvujemo i aktivno sa turističkom organizacijom. Učestvujemo u organizaciji Novogodišnji bazar, gde ćemo imati svog udela. Tokom celog leta smo takođe sa turističkom organizacijom i učestvovali smo u organizaciji etnos festivala, gde smo takođe pomagali turističkoj organizaciji, gde smo bili aktivni, normalno opet kao volonteri. Šta je to što, čime ćete se baviti u narednom periodu, narednih godina? Pa, osim sporta, tu ćemo da uključimo, nadam se, i kulturu. Sve u skladu, još nismo odredili šta ćemo tačno da radimo u narednoj godini, ali uskoro kad se okupimo svi, kad okupimo mlade, kad oni kažu svoje predloge, napravit ćemo neki objektivni spisak koji ćemo da upotrebimo da bi opet razvijali omladinu u Kladu. Možda na proleće kada prođe ova zima, na Fetislamu koji ima briljantnu scenu, dovedete neku pozorišnu trupu da vam odigra neku predstavu. Da, sad se renovirala i Fetislam se renovirao, pa nadam se da ćemo i dovesti neko pozorište da će učestvovati u tome da dođe u naše Kladovo da organizuje neku predstavu za omladinu. Da, kada biste mogli da se izvučete iz te vizure koordinatora Kancelarije za mlade i pogledate sa strane, kako biste vi prokomentarisali sopstveni rad, ali ako je moguće objektivno da bude? Pa nadam se da radimo dobar posao trenutno, naravno sa, to ne bi ničeg bilo bez podrške lokalne samouprave, naravno, ali mislim da imamo dobar uticaj na omladinu i da dobro razvijamo omladinu što se tiče u Kladu. Šta oni kažu? Nismo u prilici sad da ih pitamo, ali evo ja vas molim da vi prenesete njihove reakcije. Pa njima se sviđa sve ovo i zbog toga su i oni ovde. Da ne radimo dobar posao, da ne radimo aktivnosti kako je trebaju, verovatno ne bi bilo toliko odaziva, ali pošto nadam se da će se vidjeti još naš rad, naš uspeh, da ćemo još više imati omladinu uključenu u Kancelariju. Pa nekako je normalno da se omladina najviše veže za sport i za kulturu, tako? Pa da, to nam je i cilj. Naš drugi sagovornik u emisiji konkretno je Teodora Stanimirović, volonter u Kancelariji za mladi, inače sekretar od Bojkaškog kluba ovde u Kladovu. Kažite nam, Teodora, neko vaše mišljenje, neki vaš stav, kako vi vidite Kancelariju za mlade? Jedna jako lepa priča.
koju vodi Dejan i ima jako velik odziv mladih ljudi i osnovaca i srednjoškolaca, kao i ljudi koji su završili fakultet i vratili se u Kladovo. Evo, na primjer, ja sam završila fakultet i vratila sam se u Kladovo i rado sam ovdje član Kancelarije za mlade i podržavam svaku akciju, kao i jako dosta mladih ljudi i jako dosta sportista. Dejan je pomenuo fudbalere, tu su i odbojkašice iz našeg grada. Imali smo dosta akcija na našoj opštini, kao što je čišćenje plaže, kao što je zasadi svoje drvo. Pored toga, opština nas je poslala preko Kancelarije za mlade na Zlatibor 5 dana gdje se održao samit mladih, Otvoreni svet, gdje je bilo preko 3000 studenata i mladih ljudi, gdje su se održavala razna predavanja što se tiče mladi u biznisu, žene u biznisu, porodice u današnjem vremenu, gdje su mladi mogli da slušaju sva ta predavanja i aktivno učestvuju u njima. I išli smo Dejan i ja i još 2 devojke. Pošto je Rumunija tu preko Dunava, kakva je vam saradnja sa vašim vršnjacima iz Rumunije? Pa imamo jako lepu saradnju sa njima. Imamo prijateljske utakmice, kao i fudbaleri, tako i mi odbojkašice. Mislim da trenutno opština može da pruži mladim ljudima i zaposlenje i imaju neku perspektivu ovdje u Kladu. Niste razmišljali da ostanete u Nišu? Niš je drugi najveći grad u Srbiji. Da, ali Kladovo je jako čist, jako lep grad, lep i za mlade, i za decu, i za starije ljude, i mislim da treba da se vrate ljudi ovdje, kako bi grad oživeo. I na skali od 1 do 5, koju biste vi ocjenu dali Kancelariji za mlade? 5. Čistu peticu. Hvala vam puno na razgovoru i hvala vam puno što ste bili naši gosti i što ste se odazvali da budete gosti emisije, konkretno televizije T1. Hvala vam. Poštovani gledalci, gosti emisije konkretno bili su Teodora Stanimirović, volonter, i Dejan Novčić, koordinator Kancelarije za mlade ovdje u Kladovu.